nekih dnevnih novina, njih prelistavamo i komentarišemo u društvu Marka Vidojkovića, pisa i kolumniste Danas. Dobro jutro, Marko. Možete da nađete, objektiv prestao da postoje, a? Da, i evo ovde vidimo ovo, reprezentacija, evo, reprezentacija SNS, ovo vam je ljudi, ovaj, za koga treba da navijate, kad vidite Informer, evo normalne novine, danas nema ni... Reprezentacija SNS. Evo pa zbog ovoga. Zbog čega? Zato što je poslednji put, 2010. Srbija bila demokratska zemlja kad se igralo svetsko prvenstvo. Te si mogao i da navijaš nekako za Srbiju. Još smo Švabe pobedili. Od tog trenutka SNS ima kontrolu nad svakim segmentom društva, naročito nad fudbalom. I nekako prirodno bi ti vidiš da je to reprezentacija SNS. Još od prošlog prvenstva u Rusiji koje mi je delovalo kao da je prvenstvo kao ove olimpijske igre u nacističkoj Nemačkoj, to tako izgledalo prošlo. Ono, a da li se to, dakle, to se spočitavalo u Fudbalskom savezu Srbije, ali onda... Pa evo ovaj Luster je pričao pre neki dan koliko... Zašto da, predsjednika da nismo... Srbije zoveš Luster? Koliko dobro priliči da ja odlučio sam mu to novi nadimak. Da. Ne, zašto misliš da nije dolazak Dragana Stojkovića Pixija upravo potvrdio to da on ima integritet i da ima samostalnost u odlučivanju i da je u stvari to dovelo reprezentaciju Srbije do uopšte kvalifikacije za svetsko prvenstvo. Ona na koji slika, način kad sada možeš da poveš te momke na bilo koji način sa Srpskom naprednom strankom? Tako što su se momci slikali sa Lusterom kad su išli avionom ne znam gde, u Portugal. Zakobi. Išli su negde, leteli su da igraju neku bitnu utakmicu. Ali on je predsednik zemlje, oni su se fotografisali, dakle, predsednik zemlje. Pa to nije predsednik zemlje, on je autokrata i diktator i kriminalac. Tako da, u tom kontekstu, kada znamo da je zemlja oteta od strane jedne organizovane kriminalne grupe i reprezentacija isto je oteta od iste grupe, prema tome, nažalost, ja bih voleo, meni drago kada vidim da ljudi ne bivaju, kako to su naši. Nisu moji, jer ja ne mogu to da prevaziđem, ja imam taj problem. Ne znam, to bi neko nazvao, ne u vašem ovaj programu se izražavam kao u svom podcastu, da te vi koji što stalno nešto su antipatijom i to. E, ja sam taj, ne mogu, jednostavno, kad se sedim te slike iz aviona, ako krenem i pulsira, i odmah bi da zovem ovaj broj za psihološku pomoć iz ovog prethodnog priloga, i kako, mislim, da pratim prvenstvo, navio bi za Brazilu čas. Dobro, s obzirom za to da ne pratiš prvenstvo, hajde da se osvrnemo na druge teme. Zašto bojkotuješ uopšte svetsko prvenstvo u fudbalu? U stvari, evo vidim. Evo je slika, evo ga Luster, vidi ga, najbliži od svih, zato je Luster. I tako. I onda sad treba da ja da se ložim. Svi se vidim, pogledaj, osmijehajte. Pa ne mogu bre da navijem za ovu Barbu, bre, nikako čovjek. Osnovno na druge teme. Zašto bojkotuješ uopšte svetsko prvenstvo u fudbalu? U stvari, evo vidim. Evo je slika, evo ga Luster. Vidi ga, najbliži od svih, zato je Luster. I tako. I onda sad treba da ja da se ložim. Svi se vidim, pogledaj, osmijehajte. Pa ne mogu bre da navijem za ovu Barbu, bre, nikako čovjek. Dobro, Marko, mislim da većina građana Srbije misli drugačije od tebe. Dobro, neka, pa većina građana Srbije dokazuje šta misli na izborima. Tako da vas pružimo podršku, dakle, reprezentaciji, dakle, i one nemaju nikakve veze sa tim o čemu ti govoriš. Dakle, ali to ti bojkotuješ svetsko prvenstvo. Ne mogu, neću stvarno da razbijam Sneška. Pazite ovo, zamislite ovako, znači, reprezentacija Nemačke u vreme Hitlera. Kako možeš, izvini samo tebe, kako možeš uopšte da diskredituješ momke koji su svoj ceo život znači, evo ovako, evo gled. Sad se nalazimo, na primjer, u nacističkoj Nemačkoj. Ti i ja, evo. Ali ne nalazimo se. Dobro, ti bi bilo u logoru. A ja ne bi sigurno bio javna ličnost. I sad nalazimo se u nacističkoj Nemačkoj. Nalazimo se u prilično sličnoj, ne državi, nego u sistemu koji je uspostavljen na principima vladanja Gebelsa, jel, medijskim, kao što je ovaj princip Aleksandra Vučića Lustera, i... ...matori, on je rekao, dobro, ajde, može, KM tablice nek ostanu. I eto, tako je onda došlo do sporazuma. I kako je to zanimljivo, molim te. Tu je jedina zanimljiva stvar oko tih pregovora, je da je Evropski parlament doneo, nevezano za pregovore, tu rezoluciju, po kojem se Evropska komisija poziva da praktično prekine pregovore sa nama, a samo da završim,
sve i da donesemo, znači da sa Kosovom postignemo sporazum nekakav konačni o postojanju Kosova koje već postoji, to neće imati uticaja na eventualne sankcije Europske unije. Nego je to sada već jedna šira slika da ne budemo da više ne ličimo na nacističku Nemačku, nego da ličimo neku normalnu demokratsku državu. Sada već jedna šira slika da ne budemo da više ne ličimo na nacističku Nemačku, nego da ličimo neku normalnu demokratsku državu, da uvedemo sankcije Rusiji koja liči na nacističku Nemačku.